Pametne mašine za reciklažu su već neko vreme prisutne u našem gradu i građani su već navikli da svu iskorišćenu ambalažu sa nalepnicom recikliraj mogu ubaciti u ove mašine, što im može obezbediti popuste u Ideja i Roda prodavnicama u gradu, kao i neke od vrednih nagrada koje dodeljuju kompanije koje učestvuju u ovom projektu. Jedna od kompanija koja je podržala ovaj pilot projekat pametnog depozitnog sistema za odlaganje ambalaže u Zrenjaninu jeste i Tetra Pak, kompanija čije ime skoro svi koristimo kao sinonim za višeslojnu kartonsku ambalažu koju proizvode. Kompanija Tetra Pak se trudi da svu ambalažu koju imamo na tržištu pokušamo da sakupimo i da je pošaljamo na reciklažu. Ono što ne želimo da se desi jeste da ambalaža završi na deponi ili da jednostavno se uopšte ne sakupi. Tako da svugde u svetu pokušavamo da radimo na različitim projektima koje će nam baš to i omogućiti. Sa tim u vezi smo počeli ovaj projekat u Zrenjaninu. Izuzetno nam je drago da građani na jednom mestu mogu da vrate različite vrste ambalaže koje koriste kod kuće. Višeslojna kartonska ambalaža koja je ispravno odložena šalje se u postrojenje za reciklažu i tamo od nje mogu nastati novi korisni proizvodi. Jedno od postrojenja u kojima se reciklira ova ambalaža jeste i Brzan plast u Batočini, gde iz kartonskog dela ambalaže nastaju ubrusi, ali mogućnosti reciklaže su generalno mnogo veće. Pored papirnih i kartonskih proizvoda iz preostalog dela ambalaže mogu takođe nastati i dozeri, gajbice, kućice za ptice, vodootporne ploče ili elementi za uređenje doma, kao što je to slučaj tamo gde je proces sakupljanja upotrebljene ambalaže već dovoljno razvijen. Zato iz kompanije Tetra Pak poručuju da je važno da i Srbija dobije efikasan sistem upravljanja otpadom, koji će svima biti od koristi. Kao što smo već spominjali, naša ambalaža se sastoji od jako kvalitetnih materijala. Ono što je cilj naše kompanije jeste da sve te materijale pokušamo da održimo i da ih ponovo koristimo. S tim u vezi i radimo ovakve projekte da bismo iskoristili te materijale koji su sastavni deo naše ambalaže, kao što su drvna vlakna, kao što je plastika i aluminijum. Zato imamo reciklažu ovde u Srbiji, ali isto tako radimo i na globalnom nivou, odnosno imamo velike projekte i ovde u Evropi kao što su u Poljskoj i Češkoj i nadamo se da ćemo uskoro imati nešto slično i u ovim našim, da kažemo, zemljama u Balkanskoj regiji. Nakon ispijanja sokova ili mlečnih napitaka čija ambalaža nosi nalepnicu recikliraj, iskorišćene pakete odnesite na jednu od 12 lokacija širom grada i ubacite u neku od pametnih mašina. Nakon ubacivanja, na ekranu uređaja će se pojaviti jedinstveni kod koji je potrebno da unesete u aplikaciju na svom mobilnom telefonu. Ubacivanjem koda u aplikaciju sakupljate bodove koje možete iskoristiti za vaučer za popuste pri kupovini, a najvrednijim reciklerima u maju kompanija Tetra Pak će takođe dodeliti vredne nagrade. Mislim da svi u Zrenjaninu već znaju da je mesec maj mesec Tetra Paka, možemo tako reći, odnosno Tetra Paka i njegovih partnera, to su kompanije Imlek, Rauh i Nektar, gde ako neko bude najviše reciklirao ovog meseca, uspeće da dobije i nagrade. Nagrade smo obezbedili u vidu vouchera, a to su u kompanijama Tehnomedija, Sport Vision i Delphi knjižare od vrednosti 18, 12 i 6 hiljada dinara. Tako da bismo još jednom hteli da pozovemo sve građane da učestvuju i da osvoje ove vredne nagrade, a opet zajedno da štitimo ono što je dobro.